Pozdrav štitri moji, dobrodošli u još jedan video na mom kanalu. Ovog puta igramo Minecraft preživljavanje u džungli sa Tinexom, tak da brzo izgrbite sa lajkom. I mislim, imam izazov za vas, znači to u roku 3 sekunde trebate napraviti da lajkete, zašnitate subscribe i uključite sve notifikacije, jer svaki dan u 9 sati ujutro izlazi video kod Tinexa u 10, tak da idemo sa izazovom. 3, 2, 1, ko uspije nek napiše hashtag jesam i svima vama ću ostaviti srce na komentaru. Mi štitri moji nećemo puno duljit, u 10 sati ujutro nastavak epizode kod Tinexa. Zaštitajte subscribe Tinexu da dođe do 100 000, a mi sad idemo u video. Ja se narodio ko crna sači radio, smo jučer, znači ne budete ništa pitat. A ovaj, evo ga, Medved, ja ga čujem nešto vani radi. A taj, Jess! Ajmo rano na spavu! Jess! He, alo, alo, ne ješ mi sad ježat, alo! Alo, Jess, i ti? Jess, i ti, Tine? Aj, Tarzana! Jes me uplašio u prošloj epizodi, sunce li ti tvoje Spidermansko, znači, šta ti je? Šta ti je, si dobar? Pa malo nijesam dobar, razumeš? Aj daj ti me malo ljubenice, pošto mi se malo jede. Ljubenice nemam. E, kako nemam? Nemam, buras pojao sve. Nešto jedem. Pa ja mislim, ne znam, ali ima tu nešto za pojez. Ima, ako nema, imaš vita, napravi skruha. Joj, bo mogu ja sebi otić, mogu ja sebi isto napraviti. Kam bi ošao? Pa vamo, pa dole vidiš ovo gdje sam, juu što je narasto, brati, gledaj ovo. Juu, gdje to se pofarmaj. Vita. To se pofarmaj. Nije vid, neć pušit, nego vid. Ma šta ti znaš? Ljudi, on bi samo bio vesel, razumijete me. A mi smo family friendly, mi ne konzumiramo to. Šta? Ode ja se pripitomit papagaja, da ima ljepše papagaja tebi to ću rekšereniju. Šta nije ovo tvoj papagaj, ja ga te poklonio, Međudejan. Ne, što će kao neće sa mnom, neka njega tu. Aaa, Međudejan, ja sam šup, pa što bi nešto bi dobro. Ja idem sve banjiti jednog papagaja, znači znam da će mi biti zavidan, tako da... Aaa, dobre, dobre, Riko, ali čekaj, to si ga ti ogradio. Riki ja mogu. E, pa ja vam napravio kave zbog. Ovo je moj Riki Martin, ne? Ovo je te pomaže, Riki Martin, ne ubiše me, ubiše me, kaci. Ček, pomoću ti, ajde. Riki, skeleton. Buraz, ja ću napravit nama armore i sve to. Bježi, ja trebaš pomoć. Ne, ja sam gotov, jedna crpca, jedna crpca. Nema tebe više, dobre, ti ne, nešto ja dirat ništa. Tu sam ja malo neke materijale uzeo, ali dobro, dobro. Dobro, joj, još sam uzeo, dobro. Dobro sam, ja uzeo sam sve. Uzi sam sve. Nek ti meni se uzu, ma neka ti meni se uzu, ma neka, ma budi, a ako ćeš trebaš ta Tine, dođi sam ti unutra, dođi ti slobodno. Sad kad je Magic Nitri moj otišao, znači sad ćemo napraviti, imamo šta za peć, znači ovako. Prvo ćemo napraviti što nam je zadatak, napravit ćemo puno ovih pećnica, da ispećemo što prije ovog irona, tako da možemo, napravit ću još jednu za svaki slučaj, neka se nađe. Znači, napravit ćemo 3 komada i čak si mislim da proširimo ovo, ja mislim da možemo i tu ćemo napraviti da nam budu pećnice samo. Čekajte, jedan blok ćemo samo proširiti, tu ćemo i čest ubaciti, sve ćemo mi to ubaciti. Tako, i tu ćemo, znači ovako ćemo, čekajte da uzmemo ovo, stavimo tu, znači ovako ćemo, tako ćemo, tako, ja mislim da je ovo dobro. I sad, ne, krivo sam. A ne, u biti može, može i tako. Ajde, neka bude i tako, neka bude i tako. Dobro, idemo unutra jer ovoga morat ćemo... Idemo unutra, štitri moji, tu ćemo postaviti pećnice. Znači, tu se ja nešto, tu se ja nešto zeznao, ali nema veze. Nisam ništa zeznao. Dobro se ja napravio. Znači, tu će biti pećnice, tu će biti čestovi. Znači, uništit ću odmah ovu pećnicu. Čekaj, ovako ćemo ju uništit. Dobro. A, znači, uzet ćemo ih sve. Dobro, čekaj, ovako ćemo tu. Znači, tu jedna, dvije, tri, četiri. I tu ćemo gore staviti čest. Znači, tu ćemo čest staviti. Morat ćemo požuriti. Okej, jedan po jedan. Sad će valjda sve stvari izlet van. Ali nema veze. Sad ćemo biti još ni tri moji vratit se unutra. Nemojte vi brin. Tu je kad se sve sredio, razumiješ? Znači, brzo čest. Gdje je čest? Au, ko će doći do česta? Jao, što sam ja napravio, budala. Jesam budala, majke mi. Čekajte. Bacit ćemo ovo. Napravit ćemo čest. Čekaj. Ovo ćemo baciti ovdje. Čekaj, tu. Još ćemo jedan napraviti. I što se ja napravio, konj? Znači, što se ja napravio, ja ne vjerujem. Okej. Dobro, čekaj. Ovako ćemo tu. I brzo ćemo stavljati stvari unutra. Ne mogu otvoriti sad. Joj, mora imati slobodan prostor. Ne laži.
Čekaj, vidiš da sam noob. Dobro, nema veze. Okej, stavit ćemo sve stvari, budemo to nekako drugčije fiksali. Alo, kace, vidi šta sam našao papiga, brate, ima i za tebe ako hoćeš. Dođ vam, vidi ovo, dođ vam, joj. Alo. Čekaj, gledaj. Čekaj, stavljam ove. Ima dete. Dobro, čekaj, stavljam ove stvari, znači nešto sam zeznuo. Evo, sad ću doći vani, joj, šta mi ne da mira, čekaj da uzmem ovo. Dobre. Evo me, idem, šta je? Šta je? Ali, brate moj, crvene, bijele i kakve god već. Burs, jel si ti normalan? To te papiga! Kokice si našao? A napravi farmu sa njima! Još... A napravi ti, brate! A kako ću moram napraviti ogradu sad? Evo, evo, gledaj se kako se pravi. No ja, zatvori ih, ja ću... Ček, ja ću ovo proširit, moram nešto odradit. Čekaj, radim tu, gradim kod crnac, a ti se tu sprdaš i tu mene... Ko se sprda, nisam sad nikad u životu sprda. Da, ljudi, nemojte mu ništa vjerovat, on laž, samo laž. Džećeš ti, crni rašo, džećeš. Dobro. Eto, tako da je zagrađeno. Evo ga. Još, to one mene žicire. Šta je bilo? Oni s tebi pobjegle malo, hahahaha. Razbacale se ovdje. Razbacale se kod ubra ponjivi. Ajte vam, odoše mi tamo, ne u njivu, ne u njivu. Dobro, ovo tu, znači, i gdje ću moć, gdje mogu ja još postaviti jedan čest. Mogao bi... Uđi, ulazi, vamo. Možda bi mogao, ne neka. To, uđi, bolaj. Ma gdje ćeš ti, onma. Idi evo, ulazi vamo. Ma sa kim se on svađa, ljudi moji? Kace, nije, ne, ja nima baci. Čekaj, ovako ćemo. Evo ako. E, ne ješ te sad više pobiješ da ste tri puta... A šta ih vrijeđaš? Evo, brate, zatvorio sam ih... Čekaj, možda sam trebao ovako će ljepše izgledat. Ako dolje... Znam ja da on ima tamo svoju tajnu bazu, o kojoj nikad ne priča, vidi ga kako ide gore. On meni govori da nema. Aj, evo međe da... Neš mene lagat, neš mene lagat. Ovako ćemo, znači tu imamo chest. I tu ćemo još jedan stavit. To ćemo isto fiksat. Znači tu ćemo staviti ovako tu i tu nam može ići chest i ovo ćemo otvorit. Ali ćemo zatvorit, kako da vam, evo. Alo, alo mrčo, alo, ej. Evo sad ću legnut, evo ležem, ajde šuti, nemoj me nervirat. A gdje on ide sad? Ej, nijedni. Aaa. Kažem, bolje mi je da spavam na podu, nego du... Znači, šniteri moji, sad kad se ja to lijepo zagradio, ništa nam ne može, tamo trebam promijeniti ono lišće, ali nema veze. Tako da nam niko ne može, i tu ćemo isto postaviti sve stvari. Znači, ništa ne želim imati u svom inventoru što je potrebno. To će kol ćemo ozaviti, zato što nam je potreban, ubacit ćemo tu. Čekajte da nađemo sad, ovdje bi trebalo još biti kola. Ako nema, evo imamo tu još jedan. I budemo to će tu... Tu ću postaviti da mi se isprži. Čekaj, tu ću staviti da mi se voda prži, a ne da mi kol prži. Pošto kol jedini prži ovoga irona. Znači uzet ćemo iron. Pa gdje je iron, čovječ? Evo ga, 56 komada imamo. Ljudi moji, pa ovo nije normalno. Znači ovako ćemo staviti. Uzet ćemo tu nešto. Uzet ćemo ovo. Irona tu, tako da ispećemo i da možemo napraviti nama odjela. E sad, da vidimo ovo kol. Imamo mi još šta, nemamo plenkova nikakvih. Imamo samo ovaj wood, čekaj, stavit ću to da se peče. A ja, bez veze sam sad to napravio, nema veze. Okej, sad kad smo to napravili, sada ćemo napraviti naše nova odjela. Sad kad se iron ispeče. Gdje se ovo ispeče, na. Hoće se ovo ispeće, na. Hoće se ovo ispeće, na. Hoće se... Šta mi nije mi dobro, ljudi? Znači, od uvijek sam ja znao i uvijek sam vam govorio da mi nije dobro. Vi nikad, ali nikad mene ne slušate. Tako da, šniteri moji, kupte majice KC-u. Znači, kupte, podržite KC-a, nemojte zezat. Znači, mlađeg brata i mene podržite, razumite me. U petak, 31.7. možete naručiti majice.
Slušaj, zbunio sam se, danas već možeš naručiti majicu. Imaš dolje link u opisu samog videa. Znači, naruči danas majicu, imaš u opisu samog videa link, naruči majicu. Razumiješ? Ok, pečenci su prestale, znači imamo 14 ovih irona. Tu se još uvijek peče, dobro, imamo 33. Tu imamo 14, znači imamo 47. Nice, dobro. Ok, još se tu peče iron koji ćemo, uzet ćemo taj kol i stavit ćemo ga tu. Ok, znači šta ćemo sad napraviti? Idemo prvo sa izgradnjom odjela, odmah, i to ćemo napraviti duple hlače, da se zna da napravimo i za Tina i za mene. Znači dobro, tu ćemo ovako sa strane stavljati. Ne znam da li ćemo imati dovoljno za sve, ali ja ću sebe opremiti, baš mi briga za njeg. Ej, je isto budala. Napravit ćemo šuze. Ok, i treba nam kacika. E sad, čekaj, zeznuo sam se malo. E, tu je kacika. Ok, i sa ovime ćemo napraviti Tinu. Ajmo ovaj, napravit ćemo mu šuze. Ma šta ćemo kacika, ja mislim da kaciku on ima. Čekaj, ovako to ide. Neka tako bude. E, to je to. A moje, ja ću to, ja sam napravio. Napravit ćemo pikex, ali dobro, to čekaj, to trebamo. Svakako nam se još puni. Ok, idemo staviti sad na sebe. Čak ovu knjigu da je ugasi. Znači idemo sad staviti ovaj armor na sebe. Da se opremimo. E pa sad ni triboj, e sad sam dobar. Znači polako, ali polako. Znači krećemo sa preživljavanjem. Sve jači i jači smo, razumijete me? Još malo pa ćemo biti full u diamondu. Dobre, znači. Ok, imamo to za njega, ovo ćemo pospremiti, nek nam se nađe tu. Imamo 4 komada, ovdje imamo još 9. Znači možemo mu napraviti, znači fali mu kaciga. Dobro, napravit ćemo mu kacigu. Evo imamo i za njega sve. I napravit ćemo još par pikeksa. Tako da imamo za u buduće, kad ćemo ići opet farmat dolje. Alo, Medže, D1, jel imaš nešto za pojest? Valim! Jesam ti lijep, vidi me što sam zgodio. Nemam šta, imaš šta za pojest? Stop ti! Hajde reci, pogod koji je moj najdraži broj i dobit ćeš nešto. 4 je 69. 69 mi se sviđa, ali moj ti najdraži broj 3. Evo ti ovo. 3 sam rekao. Bolja, ooo, vidiš što mi je čovjek. Evo ga, sad si ti opremljen. Ej, sad si ti opremljen. Ooo, i ti ne. Sad ne, to je možda posljednji stuk obraća blizanci, vrati. E, ovaj Riki. Buras. A gdje je Riki? Tu. Gdje je Riki, Tine? Znači ne bi li ti bilo, znači ti izbio vanci. Ček da pojedem nešto, znači nije mi dobro. Nije mi dobro. Ništa, jaro moj, ništa. Malo sam možda bio otvorio da malo more disat, to je to. Život. Ne, ozbiljno, Tine, gdje je Riki? Nemo, čeće, znaš koliko sam se namučio da nađem papigu. Vidim ja ovo nešto. I ništa. Još mi ja tu zvučnik ugradio, znaš, da zamišlja kod da ima prijatelja, ali nisam uspio naći papigu, evo čuješ? Evo čuješ ovo? Čuvam, negdje je. Pa to ti govorim. Neko mi je. Možda da nije otišao negdje ovdje okolo, razumiješ? Buras, neko mi je uzo papigu, jesi ti normalan? Gdje mi je Riki? Reci, ma gdje je Riki? Ubit ću te majke mi, sad idem po mač. E sad švit, dođi vamo. Prediraj me. Gdje je Riki? Gdje je Riki? Možda je ovdje s kokošima, stani bolan. Ne, nemoj da pobjegnu, samo još i one mi treba to. A nemoj laga, sad ću ja to provjeriti od ozgo. Ma gdje je bolan, nema. Aha, ima jaja dolje, od po jaja. Od ti po jaja. Ovaj ti po jaja. Gdje među di jedan? A gdje je ozbiljno Tine, nemam se zezat. Ne znam, brate, kako ću ja znam čije je on? Šta sam ja da bio? Ne mogu. Ne mogu ja bez svog Rikija, idem ja. Ma baš me briga, idem spavat, ne zanimaš me uopće. I've been going out of my head. I've been waiting for someone to give me help.